Dobreče. Želim u ime grada sve da pozdravim i ove prisutne ljude i naše sugrađane, ali i sve naše goste koji su došli iz dalekih zemalja. Ako napravimo kratku računicu i sumiramo prethodnih 12 festivala, vidjet ćemo da otprilike oko 5 zemalja svake godine na Međunarodnom folk festivalu, znači blizu 60 zemalja iz svih krajeva sveta je bilo u Pirotu, dakle najmanje u 60 zemalja imamo male ambasadore koji pričaju o Pirotu. Iz svih kontinenta su dolazili ljudi ovde, daj Bože da naši folklorci idu u sve te zemlje. Ideja je da upoznajemo tradiciju i kulturu drugih zemalja, ali i da našu tradiciju i kulturu predstavimo tim zemljama i da vidimo šta folklor znači i kako on spaja ljude. To je bila ideja kada smo tamo pre nekih 12 godina počeli sa Međunarodnim folk festivalom u Pirotu. Nekome je to izgledala smešna ideja, nekom je izgledala čudna, ali se na kraju ta ideja pretvorila u jedan mali uspeh i svake godine puno ljudi dođe ovde. Sad sam pitao direktora Doma kulture, negde za nekoliko 5, 6, 7 dana, što na omladinskom stadionu, što na trgu, što kroz ulice. Računa se da negde oko 10.000 ljudi vide razne igre iz raznih krajeva sveta, pa ako to pomnožimo sa 10-12 godina, dakle preko 100.000 ljudi, može tako da se kaže, je videlo folklorni festival u Pirotu i o njemu priča. Želim da i ove godine, kao i svake, se pokažemo kao dobri domaćini i da ljudi odavde ponesu lepe utiske, da se ovih dana zabavljamo i da ovaj festival još dugo, dugo traje. Još jednom pozdravljam naše goste i proglašavam 13. Međunarodni folk festival otvorenim. Hvala vam.